Srbija je po broju donora na začelju evropske liste jer ima samo 140.000 potpisanih donorskih kartica, što je izuzetno malo za zemlju od 7,5 miliona ljudi, naročito imajući u vidu da tek 10% ljudi preživi listu čekanja na transplantaciju. Ministarstvo zdravlja od pre dve godine sprovodi kampanju Produži život za podizanje svesti u Srbiji o tom humanom, čovekoljubivom činu. Jedan čovek za veštanjem organa može da spasi 16, a potpisivanje donorske kartice je samo gest dobre volje i nije obavezujući. Vrlo je velika moralna dilema. Znate, dođete u situaciju kad čekate srce i radujete se, ja govorim u svom slučaju za srce, ali svaki drugi organ, kad se radujete, nada u vama raste do neba, da ćete dobiti još 5-10 godina nekog kvalitetnijeg života gde vi možete da živite. A s druge strane, znate da neko mora da nestane da bi vi dobili to srce. Donorska kartica ne znači nikakvu zakonsku obavezu, već gest dobre volje da ste za života voljni da posle smrti date organ nekom kome je on neophodan. Očekuje se veliki otpor prema pojmu pretpostavljene saglasnosti, iako je bivša Jugoslavija već imala taj model. Sad sa ovim izmenama novog zakona na kome se radi, a to je sve po direktivama Evropske unije i Saveta Evropskog, mi ćemo dakle stati u red zemalja koje će imati pretpostavljenu saglasnost kao osnov za buduću donaciju organa, ćelija i tkiva, to jest svi ćemo biti dakle potencijalni davaoci i primaoci organa, a samo one osobe koje zaživotno se u pisanoj formi izjasne da ne žele da budu davaoci, uće u registar nedavalaca organa, ćelije i tkiva. Bitno je da se javnosti objasni da je to human čin, zakonski pokriven i da se nikom ništa loše ne može desiti. Obaveštenje o donoru daje se primaocu samo ako na to pristane njegova porodica, a za sam proces transplantacije oni nemaju nikakav trošak.